A u nastavku jutarnjeg programa Dobro jutro Srbijo na Happy televiziji jedna životna potresna priča. Danica Ružić ima 18 godina i dolazi iz sela Dublje u okolini Šapca. Od svoje 6. godine imala je samo jedan san, da bude profesionalna odbojkašica. Nažalost, prošle godine povredila je koleno, a rutinska operacija u privatnoj zdravstvenoj ustanovi u Novom Sadu umalo je koštala desne noge, ali i života. Danica je 2022. godine proglašena za najbolju mladu odbojkašicu Evrope, a onda je 2023. povredila koleno. Život na sportskom terenu za mladu, talentovanu, ambicioznu i radosnu devojku pretvorio se u najgori košmar kada je 5. oktobra 2023. kročila u privatnu kliniku, čije ime nećemo da govorimo ovom prilikom. I tim povodom sa nama su danas u studiju Danica Ružić i Siniša Ružić, Danicin tata. Dobar dan. Lekar je uništio život vašoj ćerki. Danice, vi više ne možete da se bavite odbojkom. Siniša, hoćete li vi da počnete kako se sve to dogodilo? Ona je bila perspektivna odbojkašica i samo je imala taj san. Od 6. godine je trenirala, 12, znači do 17. godine, znači treniranja non stop. Bila je u Bogatiću, pa je napredovala, bila je u Žok Rumi. Svaki dan smo je vodili 60 km na trening i vraćali 60 km nazad, čekali 2,5 sata. Prešla je, dobila je stipendiju od odbojkaškog kluba Tent i počela je, krenula u srednju školu tu u Tentu. Igrala je tu normalno, napredovala sve vreme, proglašena za najbolju odbojkašicu Evrope. Mnogo majski turnira i tako dalje. Što se tiče ovog problema, znači ona je, ja sam svestan da povrede kod profesionalnih sportista se dešavaju i to nije nikakvi problem i bitno je da se to uradi. Međutim, da ja sam davao izjave i mnogi novinari su preneli da je to neki doktor. Međutim, to je profesor Dušan Marić iz Novog Sada koji je specijalista ortopedije dečije hirurgije, specijalista za sportske povrede, za sportiste i mi po preporici smo otišli kod njega. On radi u kliničkom centru Vojvodine, ali ima i svoju privatnu ordinaciju i bolnicu. Da bi u toj ordinaciji, da ne bi čekali redove i to, mi smo otišli kod njega, on je pregledao, uputio nas na magnetnu rezonancu i konstatovao je da treba da se operiše meniskus i da to može uraditi u svojoj privatnoj bolnici. Mi smo na to pristali, platili smo, potpisao sam sve za svoje dete. Ona je operisana dobro, mislim dobro. Operacija je prošla ok. Da bi 5. i 6. dan popodne dobila temperaturu i odmah smo kontaktirali asistenta, profesoru Mariću, to je bio ortoped Mihajlo Radomir, koji je čuli smo se telefonom, pošto smo mi od Novog Sada 120 km udaljeni, rekao je nam da damo panklav sa svaki slučaj antibiotik i da sutra dođemo u Novi Sad. Mi smo otišli sutra u Novi Sad, odveli ja i supruga i Danica, bili smo tamo, profesor Marić je izvadio punktat, bio je neprijatan prema njoj, to će nam Danica reći, prema nama, kao kaže, kad je izvadio krv iz kolena, ovako pokazao nama, meni, špric sa krvi, kaže, vidite da nema ovdje ništa. I kaže, alaj za svaki slučaj donesite u laboratoriju. I dao nam je uzorak, mi smo odneli u privatnu laboratoriju u Novom Sadu, što imamo dokumentaciju. Rekli su, ponovo dođemo sutra, mi smo ponovo se vratili za Dublje naše. Ona je imala opet bolove, temperaturu. I naredna 2,5 mjeseca imala temperaturu od 38 do 41. Da ne bi tu temperaturu spominjao više. A drugi dan smo otišli, ponovo punktat urađen. Treći dan, kad smo krenuli, laboratorija na mail mi je poslala analizu u kome je
je ona zaražena zlatnim stafilokokom. Znači stafiloreus bakterijom koja je otporna 90% na antibiotika, 10% postaje, od tih 10% postaje rezidentna. Stvara podsojeve koji za 5 dana stvara podsoj, da pa mora se kombinuju antibiotici, znači faktički mali izbor je bilo lekova. Antibiotika da bi se ta infekcija, znači ona infekcija je krenula od kolena, od tog meniskusa, od kolena, krenula je ka mišićima, počela je da jede, tkiva, samim tim jedu se tkiva, dolazi do gasa koji ispusta, nije mogao da izađe, taj gas nije mogao da izađe nigde, faktički dobija se gangrena i dobija se nekrotični fasciitis. Profesor Marić, mene i suprugu je, ne znam tačno, ali 15. 14. oktobra rekao da mora da seče 30 cm nogu, međutim, mi to nismo ni znali, ja i supruga, kako je bilo, koliko je isečena noga. Noga je isečena sa jedne strane od kolena do kuka, s druge strane od kolena do prepone. Lekari su na ovoj klinici svakog dana uvodili u anesteziju i sekli joj mišić po mišić. Da, svaki dan su uvodili u anesteziju, pričali su da oni nju previjaju, ne može ona to da trpi, uvodi anesteziju da je previjaj kao. Međutim, oni su sekli mišić po mišić. Njen obim noge je bio, znači njen obim noge je bio jedno 70 cm gore i dole, obim celokupne. Znači sa zavojom. Rana je bila otvorena, ona nije mogla da gleda. Mi nismo mogli, bila je zavijena, mi nismo mogli da... Rana je bila otvorena, nije bila zašivena, ali je bila u zavoju ubijena, znate. Supruga je mogla se popne gore, on nije dao meni da ja idem gore. Čak jednog momenta je počeo da, kada je počeo gubi balans, onda je počeo da mi priča kako ona ima autoimunu bolest, kako ovo, kako ono, pa onda ne znamo ja i žena šta, kako, gde. Ne znamo da li sad to dete tako. Pogubili smo se, iskreno da vam kažem. Mi smo se pogubili. Taj Mihajl Radomir je izuzetan menadžer. Znači, nema tu šta. On dobro sluša tog profesora Marića. On dobro priča. Dobro ga slušati i profesora Marića i dogovor. Oni imaju sjajan marketing. Ne, ja ne želim da je podcenim. Profesor Marić je profesor. Znači, redovan je profesor na Novosadskom medicinskom fakultetu, ima, šta znam, ima diplomu, ja sam seljak, ja sam pošten, on je intelektualac, ja sam tako i platio to na kaženju. Ali je njegova greška mnogo koštala vas, vaše dece? Koštala mnogo, znači, da je ranije putio dalje, da je rekao, gospodine, ja ne znam šta se odešava, ko što je rekao 31. oktobra, ko što je rekao, dete je došlo do, znači imate otpusnu listu od profesora Marića, u kome je on konstatovao da su sve životne funkcije spale i da je uskiseonik transportovan za Beograd, u njegovoj otpusnoj listi koju je on potpisao lično, a imate i listu sa VMA koje su ljudi spasli. I o njima ću pričat kasnije. Upravo smo videli tu otpusnu listu, bila je na ekranu. Da. I samo da je ranije, da je rekao da je imao malo ljudskosti da kaže, znaš šta, ja nije ovo, ne znam šta je, ili evo, ima veća instanca od mene i dalje vidimo to šta i kako, eto. Kako se odlučujete za VMA? Pa ne odlučujemo se mi, nego oni nama, zovu nas ujutro, mene i suprugu, profesor Marić i Mihajlo Radomir, i traže od nas da dođemo hitno ujutro u bolnicu. I kaže, ona mora se transportuje za Beograd. Kad treba, pa kaže, može danas, može sutra, može prekustra. I traže da uzmemo uput, da ne bude iz njegove bolnice da je otišla na VMA, nego uput iz Šabačke bolnice. Mi smo obezbedili, mislim,
bili su uključeni tu neki prijatelji koji su obezbedili uput. Tog dana dobijamo uput, brat mi donosi uput u Novi Sad i šaljemo je sanitetom. Niko je nije ispratio u sanitetu, ja sam bio pored saniteta, ona je sa dve sestre i doktor su transportovani. Hvala, zahvalio bi se vozaču tog saniteta, svaka mu čast, ako može bi se javi. Znači, on je profesionalno vozio kroz Beograd, kroz gužvu, noć, veče palo do VMA, urgentnije primljena, zato nemam reći, primljena je urgentno sutra, znači to je 2. novembra, profesor Stepić, ona dolazi kod profesora Stepića on je profesor plastične hirurgije na VMA, odsjek plastične hirurgije, i on okuplja, mislim, vade analize, izvadili su analize, sve to, i organizuje konzorcijum. Konzilijum koji se sastavio svaka drugi dan. Znači, u konzilijum su činili 14 lekara, načelnici klinika, od kardiologa, vaskularnog kardiologa, nefrologa, ortopeda, hiperbarične komore i tako dalje. I profesor Stepić, znači imali su malo svako svoje mišljenje, profesor Stepić je prihvatio na sebe odgovornost, jer su neke njegove kolege su se smatrali da treba da se prvo, da se njoj amputira noga, da bi, eto, takav stav. Profesor Stepić je onda rekao, pa hoćemo amputacijom noge spasiti glavu. Pa oni kažu, pa ne znamo, kolega, da ćemo spasiti glavu. Mi to ne znamo. Pa što ne probamo da je spasimo glavu? A amputirat ćemo lako nogu. Kolege, jeste tu za vikende? Ako detetu bude još pogoršano da se noga amputira. Jesmo. I oni su, znači, oni su se uključili maksimalno. Profesor Avrenović, koji je načelnik te hiperbarične komore, je organizovao vikendom da radi hiperbarična, svi tehničari od Bojane i svih ostalih, i medicinskih sestara, dolazili su subotu i nedelju da rade prepodne i popodne, a ona je samo bila u komore. Radila je terapiju u 9 ujutru i u 4 popodne. I oni su samo zbog nje proveli subotu i nedelju. To pokazuje kolika je humanost i zahvalnost. Celokupno VMA, od čistačica do načelnika, i da mogu da im dam srce, dao bi im orden, ne znam šta da bi dao bi, ne znam što se toga tiče. I onda je profesor Stepić krenuo u jednu borbu sa svojim timom, kome je bio im potpukovnik Mladen Prcović, i oni su zajedno tu sa svim ostalim, ali najveću to je izneo profesor Stepić, koji je sve to organizovao, terao, borio se, i došao je do toga da je jednog momenta nas iskreno dao nam je mobilni telefon da ga zovemo svako dana, doba i noći, ali ja i supruga smo se plašili ujutro da nas zovemo, jer plašili smo se, dobit ćemo, reći će, nije živa. Toga smo se plašili, znači. I jedan dan je profesor Nenad Stepić zvao, mene je zvao i rekao je, Siniša, Danici našoj smo spasili glavu. Nastavit ćemo da se borimo za nogu. I nastavili su i dalje, dobili su motivaciju. Danica isto dobila motivaciju. Dalje bila svjesna, nije svjesna. Ne znamo, jer ona imala strahovito mnogo infuzija. Znači, imala je non-stop temperature koja je bila prisutna. I u tom daljem nastavku tog procesa izlečenja
profesor Sepeć i profesor primarius Rabrenović insistiraju na komori da se pojača dubina, hiperbarična komora da se pojača dubina, jer taj zlatni stafilokok i tu infekciju, samo vazduh može da, ona na vazduhu ne može da živi, ali u zatvorenom prostoru može da živi. Znači, prilikom operacije je verovatno bio instrument zaražen i unet je u mišići u tkivo. I to je zašiljeno i onda se inficiralo i krenulo. I zato je profesor Marić u Novom Sadu, u toj njegovoj klinici, isekao nju. Znači, ne znam da će slike, fotografije možete pokažete. Možemo još jednu da vidimo fotografije, samo režija. On je isekao, ali to je sad izgleda lepo u odnosu kako je to bilo i kako je ona to... To je sad presađeno. To je sad presađeno, to je sasvim drugo. To je 50% lepše od onoga kako je to bilo inficirano. Znači, njoj mišići su bili mrtvi i nastavili su dalje i jednog momenta Danica šalje nama video iz hiperbarične u kome je slika samo stopalo radi, samo od sebe. Ona ne može mišić da pokrene, ali stopalo radi. Počelo da radi. I posle dva dana supruga zove ujutro, ja i supruga se raspravljamo ko će zove ja, ona, da li će ostati noga u tom njenom stanju. Supruga zove i kaže, profesor Stepić kaže, spasili smo Danici i nogu. Ona kaže, hvala, ispusti telefon. Mi nismo mogli tri dana, ja sam ponovo zvao, pitao, ne, tri dana nismo mogli, verujemo da je noga spašena. Tako smo imali emociju strahovitu i onda je se nastavila dalje, ona je operisana treći put, znači treći put je skinuta je koža sa leve noge, prebačena, presađena na desnu, zatvorena ta noga i sad imao žiljke takve kakve imao žiljke. Važno je da je glava spasena i da je spasena noga. Nama je najbitnije da je život njen spašen i da je noga spašena. I da su sva deca, makar u ovoj našoj Srbiji, živa i zdrava i da nemaju ni delić ovih problema kojeg sam ja imao. Danice, sve je gotovo. Prošlo je. Nećemo da se vraćamo na sve to što si ti preživela u tim trenucima. Hajde da kažemo, kako si danas? Pa i dobro sam i loša. U suštini imam ogromne bolove. Sada kada sedim u mirovanju, konstantno imam bolove u tom kolenu. Imam ogromne posledice. A s druge strane sam srećna što sam živa ostala i što sada mogu da se družim sa svojim prijateljima, što sam tu sa porodicom. U suštini srećna sam, ali nekako potiskujem više te ružne stvari. Tako da u suštini sam srećna koliko toliko. Takva i treba da budeš. Znači, rekli smo, prošle su sve te opasnosti koje su vrebale, koje su se desile nesrećnim okolnostima. Vrlo mi je žao zbog svega što sam čula od tvog tate. Ono što je važno jeste da će jednog dana i ti bolovi prestati i da ćeš se ti potpuno oporaviti. Kakve su prognoze lekara? Šta ti kažu? Pa nisu 100% sigurni da ću da stavim kolena po 90 stepeni. To je sve pod znakom pitanja u suštini. Pošto ja nemam kvadriceps, od četiri glave, četvrtu mi nije dirao, ostale tri mi isekao. I uopšte nemam pokretljivost noge da ja mogu nju da savijem ili ispružam, to uopšte ne mogu. E sad je to pitanje da li ću ja ikada to moći, da li će taj deo noge da proradi. Trenutno savijem koleno pod 40 stepeni i to ide baš sporo. Idem na VMA, na fizikalne terapije. Tu me vodi fizioterapeut Miloš Milosavljević. I sporo napredujem, ali u suštini napredujem. Ali ja baš to stalno kažem, da doktori više veruju meni, jer sam tako puna samopouzdanja. Da, optimistična sam puno, pa više veruju meni nego mom stanju u kom sam sada. I onda svi verujemo da ću ja to uspeti da savijem i da ću nekada potrčati u životu. Danica, imaš 18 godina, jaka si, optimistična si, kao što reče, i mi ti želimo zaista svu sreću ovoga sveta, sve ono loše i sve što je bilo velika opasnost i iza tebe, prošlo je, Bogu hvala, i na tebi je sada samo da budeš
uporna i da sačuvaš taj osmijeh koji imaš sad. I bit će sve u redu na kraju i držimo ti palče. Hvala. Nadamo se i hvala vam. Hvala vam još jednom što ste bili gosti u našem jutarnjem programu.